Pa ti ne bi mogao ukrasti ni tostera da se ne ispovraćaš. Zašto ne sam? Če ti misliš da ja nisam u stanju ušujat se u tuđu kuću i ukrasti televizor? E, ajde, idi. Idi, duširaj se ili nešto. Stvarno misliš da ja nisam u stanju ušujat se u tuđu kuću i ukrasti tostera? Ajde! Stvarno misliš da sam u stanju ukrasti jebeni toster? Ajde, za koliko bi se radio? Ajde, ti si kockar. Ajde, koliko si spreman iskrcat dio onog svog velikog predujma? O, provati se još nema što sam zaboravio. A? Yeah. E pa ovako, evo. Kladim se u tvoje auto da ne bi mogao ukrasti tostera da te ne uhvate. A? E, moj auto već imaš. Onda u tvoju kuću! Ne, ja govorim o tome šta ćeš ti meni dati, ja ne govorim o svojoj kući, ja ne govorim o svom autu, ja govorim o tome šta ćeš ti meni dati. Ti nemaš ništa. Pa daću ti, evo, dobit ćeš. Podijelit ćemo autorstvo, a kako ti to zvuči? Evo, daću ugovor da se stavi da smo ovo zajedno napisali. Neću svoje ime na tom sranju, jer ti jasno, hoću nešto što vrijedi. Imaš i ništa što vrijedi. A, bilo kako je tvoje nešto, uzmi. Svaka tvoja osobna dragocjenost me je dobro došla. E, još malo. Ej, još malo i prebiću te, ej! Oho, ti mene izbacuješ van. Sad, ja ulazim u tvoju dragocenu privatnost, momak. Bratu, pišem se vani! Ajde, dobro.